Ono što moram da istaknem, to je da je grad Pirot, gradska uprava, zaista odgovara na sve izazove koji se praktično pojave u funkcionisanju jedne zdrave gradske uprave i samo pitanje novog zapošljavanja svakako će dobiti, uveren sam, postepeno jedan pozitivan epilog, imajući u vidu da je Pirot pre svega racionalan i naravno da ima finansijski potencijala da se naravno i ta nova radna mesta pokriju budžetu. Tako da ćemo svakako na nekoj od sledećih komisija vlade imati na dnevnom redu, siguran sam, grad Pirot. Podsećam da je za ovih godinu i po dana 13 novih mesta odobreno na komisiji vlade, 13 novih radnih mesta za grad Pirot i mislim da je to takođe veoma, veoma značajno i praktično putokaz u kom pravcu se krećemo. Ne želimo kao vlada da dozvolimo ono što se ranijih godina dešavalo i zato je došlo do te odluke o racionalizaciji, dakle da se nenamjenski troše sredstva, da se ljudi zapošljavaju na jedan neodgovoran način, da dozvoljavamo javašluk. Ono što je važno, to je da je Pirot se uvek i tada i pre toga domaćinski odnosio prema ovoj problematici i zato Pirot i zaslužuje da bude naravno u tom smislu i sagledan. Ono što smo takođe kao Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave uradili u ovom prethodnom periodu zajedno sa Pirotom, to je naravno odobrena su sredstva iz Fonda za lokal u prošle godini za potrebe unapređenja e-uprave. To je bilo nekih 3 miliona dinara. Očekujemo da se tokom ove godine takođe iz Fonda za jedinstveno upravno mesto, odobreno 5 miliona i 200 hiljada dinara, da se praktično realizuje i taj projekat i da se objedine sve procedure na jednom mestu kako bi građanima, žiteljkama, žiteljima Pirota podastrli sve ono što mogu biti usluge u uslužnom centru, koji je takođe jedan od onih koji je mnogo ranije počeo da funkcioniše u Srbiji. Zato takođe i Pirot i naravno i gradonačelnik Vasić i njegovi saradnici i gospodin Panajotović svi zaslužuju, dakle, pohvale. Ono što je takođe veoma značajno, to je činjenica da je odobreno 13,1 milion dinara za predškolsku ustanovu od strane kabineta ministarke bez portfelja zadužene za demografiju i populacionu politiku Slavice Đukić-Dejanović. To mnogo me pokazuje ne samo stav predsednika Republike, gospodina Vučića, koji je još pre dve godine ukazao da je nama kao državi i društvu praktično najveći neprijatelj upravo taj disbalans između stope mortaliteta i stope nataliteta, već naravno govori o odgovornosti vlade i orijentaciji čitave vlade i svih resora da se svuda tamo da je potrebno predškolske ustanove i kapaciteti praktično podastru toj deci koja se nalaze na listama čekanja. Samim tim indirektno se pomaže naravno i roditeljima koji, hvala Bogu, nakon mnogo godina sada širom Srbije, naročito ovde na jugu od Niša pa svuda okolo po okruzima, dakle da li je to Pirotski, Jablanički, Pčinski, Toplički, Zaječarski, dakle imaju mogućnost da se u nekim novim fabrikama, dakle skoro 200 fabrika širom Srbije je otvoreno u ovom prethodnom periodu, dakle da se zaposle, a ovo će mnogome olakšati njima kada se kapaciteti predškolskih ustanova podignu na onaj nivo koji je potreban da se naravno predškolci nađu u tom intervalu radnog vremena u njima. Ono što takođe nas očekuje, to je praktično do 1. aprila, mislim da će možda biti produžen za nekih 4-5 dana, novi fond, novi konkurs Fonda za lokal u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Uveren sam da će kao i do sada grad Pirot pa i okolne opštine imati određene projekte i projektno-tehničku dokumentaciju s kojom će aplicirati na ovaj konkurs. Komisija će naravno meritorno donositi odluke i nadam se da će neki od projekata iz Pirota ili iz Pirotskog okruga svakako proći, da će neka sredstva biti odobrena i da ćemo imati tu čast, priliku, mogućnost da
otvorimo neki novi objekat, bilo da se radi na kom preškolskom objektu, bilo da se radi o e-upravi, bilo da se radi o nekoj zgradi opštine, nekoj fiskulturnoj sali, o nekom igralištu za decu, dakle bilo čemu što je praktično u fokusu ne samo rukovodstva opština i gradova, nego naravno građanki i građana koji žive u ovim lokalnim samoupravama.